Evo, stigla je i kopriva na red da se bere. Koprivu berete znači samo ove mlade vrhove. Znači tako da ne pipam baš rukama, imam rukavice, znači taj tu deo ovih par listova. Koprivu sušite za čaj. Možete svašta isto od koprive da pravite. Ja sam pravila prošle godine i sok mešala sa matičnjakom. Možete pitice, čorbice. Ja danas kuvam pasulj, tako da će ova kopriva malo da se suši, malo će da završi u pasulju. Znate koliko je ona zdrava, za čišćenje krvi, za čišćenje organizma, bukvalno za sve. Kažu da je u stvari kopriva jedna od najkorisnijih travki. Kažu da nije ovako peckava bockava, kako već da je nazovemo, pecka bocka. Nju bi svi pojeli, i ptice i životinje i ljudi, istrebili bi je, nestala bi. Znači koliko je kopriva korisna. Tako da ljudi, idite negde u prirodu, negde gde je čisto i berite. Ja evo ovde uz našu ogradu i kod strica i kod nas. Pa sam rešila kod strica jer ovde ipak nema ni koka. Dobro, u našoj bašti nema koka i ostalo, ali sam izabrala stričevo dvorište kao čistije, da kažem. Eto tako, kopriva,